poznati pevač Bane Mojićević ovih dana je i previše zauzet. Ali ne zbog poslovnih obaveza kao do sada, nego i zbog novog člana kojeg je porodica Mojićević dobila pre nekoliko dana. Zato, baš kad smo pomislili da Bane neće doći, on se, kao i do sada, odgovorno pojavio da bi sa nama popio jutarnju kafu. Mediji su pre nekoliko dana preneli najradosniju vest kada si ti u pitanju. Dobio si sina, prvo dete. Pa kako izgleda ostvariti se u ulozi oca po prvi put? Svakako najradosniji, najlepši trenutak u mom dosadašnjem životu i nekako nešto najlepše i najvažnije, mogu da kažem, što mi se dogodilo za sve ove godine. U Srbiji je poznat običaj da kada se rodi dete, a pogotovo prvo pa muško, cepaju se košulje, majice. Koliko su te pocepali? Da, uzima se pelcer, da, to se tako zove. Pogotovo muškarci. Da prave mušku decu, u stvari da uopšte prave živu i zdravu dečicu. Pa, Boga mi, jesu me pocepali onako muški, što se kaže. Mada sam se ja dobro pripremio, znaš, poneo sam bukvalno pola ormara nekih majici, malo starijih, iznošenih i košulja. Ali dobro, nisu preterivali, bilo je onako, šta znam, nisam brojao, ali preko 10 sigurno, 10-15 sigurno. Šta ti trenutno najteže pada kada je beba u pitanju? Da li ustajanje noću, uklapanje sa tvojim poslovnim obavezama, šta je ono što je, da kažem, najteže trenutno? Sad je jedino malo frka prvih dana da se uopšte dovedem ja u red, jer on ima neki svoj ustaljeni plan i program, tako da polako se uhodavam, znaš, jer ipak 10 godina živim nekim potpuno drugačijim životom, noćnim, i onda taj ritam je totalno istumban kod mene, znaš, tako da sad nas mali onako dovodi u red i postrojava. Prošli put kad smo razgovarali, a to je bilo, da podsjetim gledaoce, 2-3 dana pred rođenje samog deteta, da. Bilo je pitanje kako će se beba zvati. Sad se zove Radoš, tako ste odlučili ti i tvoja supruga. Tako smo odlučili, kažem, to je bila želja svih nas, možda ponajviše moja, da mu damo jedno staro naše srpsko pravoslavno ime. I onda smo razmišljali koje će to biti, tako da je ovo nam se dopada svima. I to nam je onako zaista, zaista nešto lepo, staro. Nisam ga nazvao ni po jednom pretku svom. Normalno imala je u familiji ranije nekih mojih, da kažem, deda, pradeda koji su se tako zvali. Ne mnogo, ali dobro, kažem, to se dopada svima i onako, retko je što mi se eto da kažem, dopada da nije neko, ajde da kažem, moderno ime sad koje daje. Danas je biti roditelj zaista teško. To je teška uloga, vrlo odgovorna uloga. Kako ćeš vaspitati svoje dete? Šta je ono što ćeš se truditi da mu prvo usadiš od malena? Taj odnos i prema porodici, prema bližnjima, prema ostalim ljudima, prema, da kažem, svom narodu, zemlji, normalno, to su ujedno i neki maniri, neki način i ophođenja, da mora svakako da prođe sve ono što smo mi prošli kao klinci, znaš. To sam želela da te pitam, da. Koliko se vaspitavanje tvog deteta sada, koje planiraš da sprovedeš, razlikuje od onog kako je tebe tvoja majka vaspitavala u to vreme kada si se ti rodio, rastao, bio u pubertetu i tako dalje? Pa, znaš kako, ja ne mogu da ga vaspitavam po nekom tuđem modelu. Ja imam jedan model ponašanja i vaspitanja koji sam ja dobio u detinjstvu i koji sam, da kažem, usvojio od svojih roditelja, tako da dobar deo toga ću svakako preneti i na svog sina. Ali najvažnije je da on, da kažem, sam i razvije neku svest o tome, da to ima usađeno u sebi, da nikad ne zaboravi ko su mu mama i tata, odakle je i da kažem, neke obaveze samim tim koje dobije, znači mora ispoštovati. Na koga beba liči?
to obično roditelji kad se beba rodi, to mora, da li na mamu, da li na tatu, pa šta da li znam? Na baku, deku, na koga? Ali ne možeš da veruješ koliko dete od nekoliko dana počinje da ispoljava neke osobine roditelja, to je neverovatno. Ja nisam mogao da verujem gestikulaciju moju, pokrete, uopšte narav. Da. Znaš, ono, ni jedan sekund, znači, ne trpi gladan, ne trpi kad se ono upiški, kad je umoran, to je, tačno se zna, znači, ono, spava, čim se probudi, odmah ide na hranjenje, preslačenje i nastavlja dalje. Bane nam je u odlasku otkrio da sprema duet sa svojom koleginicom Milicom Todorović, kao i da ima u planu novi album i povratak na scenu. Ekipa jutarnjeg programa mu želi sve najbolje i da nas uskoro obraduje kako novim pesmama, tako možda i jednim ališanom koji će upotpuniti njegov već odista bogat život.